Poštovanje svima, Aleksandar je ponovo sa vama. Ovaj put igramo malo sa gospodinom Dwightom. Kao što vidite, kupio sam novu majicu ili ti džemper i košulju, gornji deo. Malo se ponovio pa rekao, ajde da ga pokažem i vama. E, sranje, pa ne mogu da verujem, Bože sačuvaj, pa da li je moguće? Znači, bukvalno ne mogu da verujem, evo, bukvalno. Znači, ajde, bit će malo bolje, ne, prvi generator koji je on pogledao je bio milijarno koji sam ja popravio, tako da. Baksu, no, baksu zna. Super, hvala, čas, hvala, ali on će da nas uhvati odmah. Nije baš bilo pametno. Ok. Dva generatora su uđeva to. Super. A nas samo troja. Aha. Jedan generator. Ja nemam kako da se izlečim. To je najveći problem. Nemam kako da se izlečim, zbog toga se bojim da izađem. Ajde, idemo dalje. Ćao, Sokrat. Što vodimo? Nešto za liječenje, ali molim te, nema zelen kočev. Kako nema ni jedan generator, pa šta je? Tu negdje mora biti. Nemoguće da nema. Dobra. Ok, bice je otišao, kolom, ili dalje. Stani, ajde. Da se lečimo, pa kut puka do puka, ajde. Ok, više nije tako napeto, muzika se smirila. Bio sam jedan na kuki, ali to nema veze. Ok, idemo popravimo generator. Vidi ga. Kretem? A, majku vam poljubim.
Ne, ovo je Lego. Oh, bože. Završimo ovo ručno. A, on stoji kod njega. I putio se po meni. Okej, ovaj generator je skoro potpuno. A, to je ovaj. Da ga popravimo, da vidimo gdje je ubica. Okej. Da li je onaj čudo da ga spasa, na šta mislite? I ubica dolazi prema meni. Onaj je spašen, odlično. To bi bilo to za ovaj video i ovu partiju, znači nekim čudom sam pobjegao. Vidimo se u nekom narednom klipu, pozdrav!